Ирине о милости Божијој. Православни архиепископ Пејечки митрополит, Београдско-Карловачки и патријар Српски Сосимар Кирин на Српске православне цркве, свештенство монашество и свим синојима и кћерима наше свете цркве, благодат, милост и мир од Бога, Отца и Господа нашега Исуса Христа и Духа Светога, уз радост и Божишни потра. Мир Божи и Христос се роди. Единило небо и земља, у који је зајсијала свету вјечна светлост богопознања. Божићи дан у који су се људи измирили са Богом и познали да су синови Божи, да су сви људи браћа и вјечна сабраћа. Призвана на узајамну љубав, мирење и праштај. Радосна вјест о рођењу Сина Божијега, благовест и на најпредјег војетну истину, истину о Христу Бога човеку, истинто Богу, истинто човеку, Сину човече, једноме истиноме, једродом Сину Очевом, чији је и род неизразив и који је истовремено из царского рода Давидова. Tako po Bogu nadahnutim riječima svetog vladike Žičkog, na njemu se ispunjavaju obe zapovesti Božije. Ko voli njega, voli savršenoga Boga, ko ljubi njega, ljubi savršenog čovjeka i u njemu iskosku čovečnost, sve ljude i sva stvorenja Božija.